aktivnosti slobodne. Vratite se u svoje sobe, pozvaćemo vas kada nam budete potrebne. Mi ćemo se pobrinuti za neke vile. Hej, kuda si krenula? Ti, stani. Videla sam šta si uradila sa onom knjigom. Legendarijum? Da, baš to. Legendarijum, naravno. Ti si veoma talentovana veštica. Mogle bismo nešto da naučimo od tebe. Stvarno to mislite? O da, najstvarnije. Htele bismo da ti predložimo nešto. Naučit ćemo te svemu što znamo o mračnim umetnostima. Za uzvrat, ti nama samo treba da pročitaš neke od priča iz te knjige. To mi zvuči sjajno. Pristajem. O, ovo će biti zabavno. Ne brinite se, Piksice. Paragonda će nam pojasniti šta se dogodilo. Pazi. Izgubila je kontrolu. Morfix jastuk. Da li je? Živa je, srećom, ali povređena i potpuno iscrpljena. Bjedničak mali. Sve je u redu, mi ćemo se brinuti o tebi. Izgleda kao da želi nešto da nam kaže. Ja ne razumem taj jezik. Ni ja, Stella, ali znam nekoga ko nam može pomoći. Specijalisti pozivaju Winxice u Livea College na specijalan trening u areni. Za to vreme Selina čita priču o Trentovima iz Legendarijuma, zazivajući time začarano drveće da napravi opšti haos u školi. Winxice se suprotstavljaju najsnažnijoj magiji do sada i hrabro drže svoje